Vi ste tražili u nekom trenutku, nedavno je to bilo, više puta, ali i nedavno ponovo, i produženo radno vreme lokala, odnosno restorana i kafića. Korona žurke u Beogradu gotovo svako večer imamo poslednjih dana. Je li dalje mislite isto? Naravno da mislim isto. Korona žurke nemaju nikakve veze sa produženim radom lokala. Većina ugostitelja, njih preko 99% poštuje radno vreme i završavaju svoj posao u 20 sati. Ovo što se dešava, što ovih nekoliko žurki koje ste mogli da vidite, to je nešto što se dešava posle 22 sata i to su ljudi koji čine krivična dela. Postoji u našem zakoniku, krivično zakoniku, postoji krivično delo namernog širanja zarazne bolesti. Kao što vidite, ti ljudi krivično odgovaraju. Na tome, ovo što su oni uradili šteti većini ugostitelja. Kao što sam više puta rekao, u sektoru ugostiteljstva i usluga u Beogradu radi 40.000 ljudi. Ja inače mislim da je nevažno da li je radno vreme do 18, 19, 20 ili 21, da je mnogo važno da se poštuju mere. Znači, ako se poštuju mere, onda ne možete se zaraziti ni 18, ni 19, ni 21. E, sad mogu jedne teze. Ako se mere ne poštuju, onda možete se zaraziti u 15 sati. E, to je moje naredno pitanje. Na tome je najvažnije poštovanje mera. Ovi koji su radili ove žurke nisu poštovali mere i zato su uhapšeni i zato su kažnjeni. I nemojte njih mešati sa većinom ugostitelja koji su savesni i koji izdržavaju svoje porodice i porodice ljudi koji rade za njih, radeći pošteno svoj posao. Ali čekajte, nemojte sada, ne možemo opet da pričamo sada generalno. Jednom ste takođe izjavili... Vi pričate generalno. Ne, ne, jednom ste takođe rekli da se, ne znam ko je došlo do toga, da oko 22 sata je najveći stepen zaražavanja gde god bilo i tako dalje. Kažu Beograđani da recimo restorani brze hrane koji rade čitavog dana u propisanom radnom vremenu ne poštuju epidemiološke mere. To je razmak između stolova i sve ono što treba. Pa u restoranima brze hrane koji rade u tokom čitavog dana nije moguće da imaju stolove. Pa imaju stolove. Pa nije moguće. To je šalterska prodaja. Na šalterskoj prodaji nema stolova. Morate da razumete da je ova kriza traje već godinu dana. I ovo nije samo zdravstvena kriza, već i ekonomska kriza i društvena kriza. I tako je svuda u svetu. I jednostavno, ja naravno da nemam razumevanja za one koji organizuju žurke. Oni su, kao što znate, od strane komunalne milicije grada Beograda, te žurke su zatvorene uz pomoć policije, ne znam čemu i se zahvaljujem na tome. Ali, s druge strane, morate da shvatite da ljudi žele da žive i da je nemoguće zaustaviti život. I mi upravo smo poznati po tome da smo našli meru između toga da štitimo javno zdravlje i s druge strane da kod nas rade restorani i kafići i sektor usluga do 20 sati. I toga nema u malog gradu u Evropi imate. Nemate ni u Parizu, ni u Londonu, ni u Minhenu, ali imate u Beogradu. Dobro, s druge strane imamo i vakcinaciju koju oni nemaju na sreću. Nisu još došli dotle na taj broj ljudi. Na njihovu nesreću. Na njihovu nesreću, a na našu sreću. Ne na našu sreću, mi vakcinišemo sebe, ne želimo drugima. Tako je. Krizni štab, s druge strane, kažem, moguće je pooštravanje mera. Zatvaranje restorana i kafića, od čega to zavisi? To zavisi od zajedničke procene. Beograd će sigurno biti protiv pooštravanja mera. A koliko Beograd utiče na to? Zato što je moj posao da se vodim računa o zaradama, o radnim mestima Beograđana. Ja nisam lekar. Moj posao je da ljudi imaju u Beogradu plate. Ali imate razumevanje i za lekare. Razumevanje, naravno, za lekare više nego drugi. I na kraju kraja Beograd organizuje sve ove punktove vakcinacije. I ako neko pomaže lekare, to je radio Beograd. Ali, s druge strane, morate da shvatite da ljudi, ako nemaju čega da prehrane svoje porodice, to je takođe veliki problem. Jasno. A ko donese konačnu odluku? Na krizni štab. I uvek se dogovorimo, razgovaramo o tome, čujemo argumente. Ja imam razumevanja za argumente lekara, ali ne mogu da imam razumevanja da se skrati radno vreme i uvek ću biti protiv toga. Zato što to nije rešenje. Rešenje je da se poštuju mere. Opet vam kažem, i u 15 sati, i u 16 sati, i u 20 sati, i u 21 sat, ako se bude radilo do 21. I to je odgovorno ponašanje. Ali čekajte, imate situaciju da... Jel imate dovoljno ljudi koji kontroliš? Imamo 350 komunalnih milicionera. Ali to je sprem ovih koji ne poštuju vlast. Ali da li stvarno mislite da je moguće? Nemoguće. Pa naravno da nije moguće. Pa to znači da moramo sami sebe da disciplinujemo, a očigledno nismo to uradili. Jer nemoguće da u svaki autobus uđe komunalni milicioner. Nemoguće da u svaki kafić uđe komunalni milicioner. To nije moguće, niti je normalno. Na tome moramo sami da vodimo računa, da poštujemo to što se u Beogradu radi do 20 sati i da se trudimo da disciplinom i
čuvajući sebe i druge, ne povećamo broj zaraženih. Inače, broj zaraženih je povećan i u Izraelu posle prve doze vakcinacije, zato što prirode ljudi se opuste posle prve doze. Upravo zato će grad Beograd u subotu podeliti, poštampati flajere, naravno koje je sastavio Gradski zavod za javno zdravlje, letke koje ćemo lepiti po ulazima, gde ćemo građane obaveštavati o tome da bez obzira na prvu dozu i bez obzira na drugu dozu, moraju određeno vreme da se pridržavaju i kasnije svih epidemioloških mera. Kako ne misle da ako prime vakcinu, tog časa više ne moraju se pridržavaju nikakvih mera. Dok god traje epidemija, mera moramo da se pridržava. Da, čekamo novu sednicu kriznog štaba, pa ćemo vidjeti šta kaže oni, šta kažete vi. A sada mi kažete ono ekskluzivnu vest. Zgrada Bigza je prodata. Jeste, danas je kompanija Marea obavestila grad Beograd da je kupila zgradu Bigza. Ja im čestitam. Ne znam to, možete njih da pitate. Ja im čestitam na tome, pošto su kupili od privatnika, nisu kupili od države. Ja im čestitam na tome. Oni su dobar investitor u Beogradu. Oni su do sada izgradili oko 150.000 kvadrata u Beogradu. Oni nastavljaju sa investicijima. Kupili su i Beograđanku, kupili su i bivšu zgradu Beka, celu onu zgradu preko puta Šumatovca, onu zgradu koja se nalazi pored opštine Zvezdara. Već sutra počinju sa pripremnim radovima u saradnji sa Zavodom za zaštitu spomenika, s obzirom da je zgrada Bigza spomenik kulture. Oni već pripremaju projekat rekonstrukcije. Za 18 meseci će zgrada Bigza biti rekonstruisana, bit će obnovljena fasada i to je zaista jedna od najlepših zgrada koje mi imamo u Beogradu. Zaista predstavlja modernu i ceo taj arhitektonski talas koji smo imali pre rata i mislim da je veoma važno da ona bude obnovljena i siguran sam da će to ljudi iz Mareja uraditi kako treba. Tako će se rešiti konačno onaj problem koji su imali susedni stanari sa onom bukom koju su pravili, a verovatno su i do vas dolazila ta njihova pisma i mailovi. Nismo, nažalost, to mogli da rešimo, ali sada će biti rešeno i konačno će zgrada Bigza ponovo postati poslovna zgrada koju ćemo se svi ponositi. Ono što je nekako postalo od jutros već stara vest, to je da od septembra vesti stižu jedno drugo. Od septembra će osnovci od 1. do 4. razreda dobiti tablete, besplatne tablete i udžbenike. Tako je. Grad Beograd je donao odluku i ja sam posebno srećan i kao što sam i rekao, već od jutra se stara vest. Stara vest. Jer je toliko dobra i toliko popularna da je svi prenose, što je normalno. Mi smo donali odluku da za sve osnovce koji ih pohađaju od 1. do 4. razreda u Beogradu, a njih je u ovom trenutku 66.573, vidjet ćemo koliko će sad upisati deca u prvi razred, ali to između do 67.000 maksimalno, da za sve osnovce kupimo kao grad Beograd tablete. Tender ćemo raspisati u narednih nekoliko nedelja. Znači, svi će dobiti tablete koji će inače roditelji zaduživati preko škola, preko proškolske uprave pre škola i ti tableti će im biti na korišćenje kako bi mogli da koriste digitalne udžbenike. S druge strane, u narednih nekoliko meseci grad Beograd će raspisati tender za kupovinu digitalnih udžbenika. Kupovat ćemo digitalne udžbenike preko škola, odnosno škole će određivati koje udžbenike žele, a mi ćemo plaćati izdavačima. Tako da će roditelji imati za svoju decu tablete i imaće kodove besplatne digitalne udžbenike. Pored toga, pripremili smo zajedno sa Telekomom Srbije, koji nam je dao donaciju, 5.000 onih rutera koji imaju besplatan Wi-Fi, tako da ćemo porodicama koji su siromašne preko škola, odnosno centara za socijalni rad, davati i besplatan internet. Umeđu vremenu ćemo zajedno sa Ministarstvom prosvete rešiti problem nekoliko područnih odeljenja u školama na teritoriji grada koji nemaju internet. Oni će preko Telekoma dobiti internet, kao što ćemo to uraditi sa pojačavanjem interneta i u drugim školama. Znači, sve će biti spremno za 1. septembar, da evo 67.000 dece, možda malo više, da će Bog, bude opravljeno tabletima i da imaju digitalne udžbenike koje je kupio grad Beograd. Moram da kažem da malo gradova u Evropi ovo ima, da možda svega nekoliko gradova ima decu koje su potpuno, imate uglavnom u baltičkim državama i gore u skandinavskim zemljama koje su potpuno obrazovanje digitalizovano. To je naš doprinos kao grada Beograda da se nastavi proces digitalizacije koji vodi premijerka Brnabić veoma uspešno. Vidite i sami da polako šalteri odlaže u prošlost. I evo recimo jedna pozitivna... Nemojte da mi kvarite temu. Pričamo o tome u nastavku emisije. Jedna pozitivna stvar koja se dogodila tokom korone, ako ima nešto pozitivno, je što su se ljudi mnogo brže digitalno opismenili, jer je to bila muka i to je moralo da se desi, tako da je mnogo lakše sad uraditi ovaj korak. Verujte mi, prošle godine bi bilo mnogo teže, jer bi smo imali više nastavnika koji ne bi mogli da koriste tablete i tako dalje, kao i više dece i više roditelja koji bi bili protiv toga. U svakom slučaju, to je pored toga ulaganje u decu,
neko će reći da je to trošenje para. Ja mislim da je to investicija u budućnosti, da svaka investicija u decu, a pogotovo ovakva investicija, da je Beograd omogućava svoj deci od prvog do četvrtog razreda da se digitalno obrazuju, da je ona samo ulaganje u njihovu budućnost, ulaganje u budućnost našoj, jer oni će jednog dana da vode ovu zemlju i ovaj grad. Jasno. E sad, hoće li biti muke i sutra? Tramvaji kreću u Dušanovom ponovo. Jesu li spremna stajališta? One kocke koje treba da budu poređene na trotoarima? Moraju da budu spremna stajališta. Ako već kreću tramvaji, moraju da budu spremna stajališta. Ali kažu stanari da one kocke nisu poređene dole na trotoarima. Nisu možda sve poređene, ali će ih poređati taj izvođač. Kao što sam rekao, znači čekam da završi posao, pa ću razgovarati i znači što... Jer izvođač kasni malo s radovima? Izvođač kasni subjektivnih i objektivnih razloga. Objektivni razlozi su oni zbog kojih on nije kriv, a to je zato što je tamo zaista infrastruktura stara preko 70 godina i nije bila precizna i mnogo je više problema s kojim su se suočili kad su otvorili tu infrastrukturu nego što je bilo na početku projekta. Postoji subjektivni razlog zbog koji ćemo razgovarati sa izvođačima onako kako zakon kaže. Budite sigurni. Pa to znači? To znači, zna se koje su zakonske posledice. Budite sigurni da ću to znati da sprovedem, da ću zaštititi interes grada. Ono što je sigurno, bez obzira što se radilo duže, činjenica je da smo tu ulicu renovirali, da tu ulica izgleda mnogo bolje, ne samo taj, već i 27. marta i Kraljice Marije, Đorđa Vašingtona, nego što je bila, jer 70 godina se niko nije setio da je renovira. I tako mi je sa Beogradom na vodi, gde su bili pacovi močvara, pa sad imate modern grad, tako je sa Slavijom, tako je sa Trgom Republike, tako je sa Savskim trgom koji smo zvali Štajga, da je bila ona autobuska okretnica i ona taksi stanica. I kao što vidite svaki deo grada, tako je sa Karađorđevom kojom niste smeli da prođete, a kamo li da živite u njoj, a sada je poželjno živjeti u tom delu grada. Tako kao što vidite, Beograd se menja. Neki put se naravno se te stvari ne dešavaju tempom koji mi želimo i ja se uvek zbog toga izvinim građanima, ali je činjenica da ovaj grad izgleda mnogo bolje nego što je izgledao pre nekoliko godina. Pređite na levo obalu Dunava, pa pogledajte nov dom zgrade, pa sad počinje vrtić da se gradi. Pa evo, u aprilu kreće kanalizacija da se gradi. To su stvari koje se nikada nisu dešavale u našem gradu i posebno sam srećan zbog toga. Dobro, kad sve to krene, mi ćemo o tome. Večeras utakmica. Vi ste poznati zvezdaš. Šta i jedan zvezdaš kaže? Večeras bez publike. Ja sam srećan što ste vi mene danas pozvali, zato što prošli put kad je igrala Zvezda sa Liverpoolom, bio sam vaš gost i mi smo pobedili 2-0. I nadam se da ćete vi, iako niste zvezdaš, doneti sreću našem klubu večeras. Ne vijeću za Zvezdu, da znate. Našem klubu večeras i da ćemo mi pobediti Milan, da im se osvetimo za onu maglu iz 1988. Rezultat? Ali u svakom slučaju, bar 1-0. To su velike utakmice. Ja se nadam da je sigurno sad ćemo igrati dobro. Sad kako ćemo proći, to je sport, vidjet ćemo. A u svakom slučaju, bude li se desilo da opet večeras pobedimo pred sledećom zvezdinu utakmicu, eto mene kod vas, makar tu stajao na ulazu. Znači, morat ćete da me pustite. Samo da uđem jedan minut. Dogovoreno. Hvala vam što ste bili s nama. Hvala vam.